1, 2, 3 put. Dobrodošli u Rane kadrove. Serijal posvećen studentskom filmu u Srbiji i Republici Srpskoj. Rani kadrovi, serijal RTS-a koji vam otkriva mlade filmske autore i njihove saradnike. Rani kadrovi, pogled u budućnost filma u Srbiji i Republici Srpskoj. Korišćenjem nekog sveta koji je bliži nama, pričamo priče koje se tiču naših života, koje nisu sad puka zabava i akcija, nego nešto, kad neko ima nešto bitno da kaže o svetu, oko sebe. Bum! Postoji to nešto neprocenjivo kod filma, a to je što vi gledate žive ljude koji proživljavaju nešto. Mislim da film ima tu neverovatnu sposobnost da izgradi ceo jedan svet u kojem se ti emotivni procesi odvijaju. Ne znaš šta je? Nedostajaću ti. Eto. Odrastajući u gradu bez bioskopa, bez pozorišta, javila se vladalačka rezigniranost i bunt potreba za nekom drugom vrstu sadržaja. Kako se i film doživljava, vrlo lično, jer sam uglavnom filme tokom celog života gledam sam. Kuda ću otići, ne mogu da znam bez toga odakle sam došao i onda se nadam da ću u tom procesu traženja sebe naći sebe onako kakav sam sad i kakav želim da postanem. Nemoj da brinu, znate, bit će sad. Ajde, dođi. Ima i gorih redite. Rani kadrovi, sezona 4, svake subote u maju, samo na drugom programu RTS-a. Nastavimo sa otkrivanjem novih stranica studentskog filma u Srbiji i Republici Srpskoj.